Mačak, šta je mačak? Gdje si, Glavonja, šta ima? Šta ima, šta se radi? Hvala ti, Bekole. Ovo ti kažem najiskreno. Jedina si na ova platforma. Kaka mačak. Kakav mačak? Kaže kakva mačka. Jedina si na ova platforma, ovo ti kažem najiskrenije, ne postoji niko drug na ova platforma koji je napravio 40 i kusur level, a da nije upalio uopšte live. Ona zato i pita, bre. A može, evo, ekipa sad kad završimo, kakvo naravno, pa sad će da, evo, ima oglas ko će bubrega, ovo, ono, okice, sve prodajem.